Već sam nastupao u Pirotu nekoliko puta i ako smem da primetim, Pirot zaista ima izuzetnu publiku za ovakve događaje, tako da smo večeras pripremili jedan onako vrlo šarmantan, lagan, popularan program klasične muzike, gde ćemo čuti italijanske kancone, ruske romance, kao i neke domaće balade. Duo di Maggiore je relativno mlad sastav koji funkcioniše nepunih godinu dana i za sada je napravio već veliku jednu seriju koncerata, nastupao je na puno mesta i svakako da je filosofija Duo di Maggiore kontakt sa publikom i upravo ono što publika želi da čuje i upravo ono što publici najviše imponuje da čuje, to nekako Duo di Maggiore pokušava da stavi na svoj repertoar. Zadovoljni ste Pirotom, opet nam se vraćate ovde, jeste li pripremili nešto novo, negde poučeni pređašnjim iskustvima i gostovanjem u Pirotu? Da, kao što sam već rekao, publika u Pirotu je zaista izvanredna i ja to moram da priznam i ja to stalno naglašavam uvek kad dođem, tako da... Pa pripremili smo, ima tu puno nekih novih numera koje ćemo večeras čuti, ja ne bih da iznosim sada, neka to bude iznenađenje za večeras.